Darija Trepova, zvanično optužena za izvršenje terorističkog napada. Istražni komitet Ruske federacije objavio sledeću informaciju. Ona se tereti da je počinila krivično delo, teroristički čin koji je izvršila organizovana grupa, koji je za posledicu imao namerno nanošenje smrti i nedozvoljeno nošenje eksplozivne naprave koje je izvršila organizovana grupa. Pretio 35 godina zatvora. Jevgenij Prigožin je dao ekskluzivni intervju za Šot. Vadlen Tatarski je sveti simbol borbe Rusije protiv spoljašnjeg zla. Ovaj teroristički napad je insceniran da bi se uklonio glas Rusije. Za osobe kao što je Trepova, smrtna kazna treba da se vrati. Ona i njeni poslodavci su neprijatelji. Borba protiv neprijatelja mora biti apsolutno nemilosrdna. Sada se više napadaju novinari nego predstavnici vlasti, jer novinari su aktivni ljudi. Takvi aktivni ljudi su nam potrebni da bi branili Rusiju na svom terenu. Prostorije kafića u kojima je došlo do eksplozije pripadaju Jevgeniju Prigožinu. Predaće ga kancelariji Cyberfronta. Biće renoviran i sve će biti opremljeno kao što je bilo na dan smrti Tatarskog. Cyberfront, to su ljudi koji brane interese Rusije u informacionom prostoru. Cyberfront će raditi još aktivnije, niko se ne plaši. Prigožin će iz ličnih sredstava pružiti pomoć žrtvama terorističkog napada. Naš zadatak je da patriotski pokreti koji postoje u našem društvu nastave da rastu.